Negde oko 17 časova. Evo me u selu Resavci. Ovo iza mene je škola. Ovo je centar sela. Došao sam da vidim dokle je urađen put i da naravno vidim da li je škola urađena. Ima, kažu, dece, ima iz Rasovaca dece i to je najlepša vest koju sam mogao da čujem danas. Eto, toliko. Sunce već se sakrio, nema ga. Krenuo sam u 4:10. Evo, sad je 5:20. Žućko čeka, idemo nazad.